Ko pre kestenju, njegovo je kestenje. Gde ćemo sa svim tim dragulijama, Mile? Imamo hitan posao u generalovoj radnji. Evo donose merdevini korbe. Šta vam je potrebno? Sve ušterim traže svečano kestenje. Ako biste ih vi sakupili, sveći ću dovoljno i za sve vas. Ura! Kud vi okom, tu mi skokom. Natrpat ćemo pune korpe dok kažeš piksla. Stoj! Vidi, na ovom drvetu mora da ih ima 1.000.000. Šta je bilo? Šta je bilo? Vidi ovo, leteći veverac. Izvinite ako sam možda bio grub, ali kako drugčije da vam kažem, da ostavite moj kesten na miru! Tvoj kesten. Kesten je pripada onome koga uzbere i mi ćemo ga brati. Ma nemoj, vi nećemo još. Baš odvratan leteći veverac. Vraćaj se ovamo. To su generalove najbolje merdevine. Kako ćemo generalu pred oči bez merdevina? Platit će mi za ovo. Spusti me bez omrzliča jedan. Svakako. Šta čekaš, uskači, Micko? Brzo beri, onaj bezobraznik samo što se nije pojavio. Ako ovako nastavimo, brzo će nam trebati još jedna korpa. Pogledaj, Micko, mora da je već puna. Hej, naša korpa je prazna. Hvala, nećeš. Jesi li u redu, Mile? Jesam, ali ću ubrzo završiti u ludnici. Pogledajmo istini u oči. Ne možemo ništa protiv letećeg veverca. Pa ne odustajem ja tek tako. Ti ostani ovdje i hvataj kestenje koje ti ja bacam od ozgo. Spreman si, Mile. Pokupit ću sve što padne od ozgo. Nisam tebe očekivao, Mile. Onaj tip je namazao stablo mašću. Kestenovo drvo je pred nama, Micko. Leteći veverac je za nama, Mile. Brže, Mile, brže. Imaš još neku pametnu ideju, Mile? Sve je spremno za lansiranje. Sve je spremno za lansiranje. Evo i mene! Prosto neverovatno. Sad je sve kestenje naše. Rekao si naše. Hej, ne prelazi tamo. Hej ti! Ajdemo u krevet, ajdemo u krevet. Pa slušaj ti. Šta se to događa? Kako je to muvanje? Isporučujemo vaše kestenje, generale. Baš imate genijalne ideje, momci. Može biti.